znanje, uspeh, istorija, tradicija. To su reči koje asociraju na univerzitet u Kembridžu, jedan od najprestižnijih u svetu. Redovno je rangiran među pet najboljih. Sve je ovde podređeno nauci. Čak i najpopularniji pub u gradu. Ovde su Watson i Crick objavili da su otkrili strukturu DNK. Univerzitet čini 31 koleđ, među njima i Trinity, na kome ćemo se nešto duže zadržati, jer se tamo na osnovnim studijama nalazi impozantan broj učenika matematičke gimnazije u Beogradu. Na tom, ali i na ostalim koleđima, ima Srba i na master i doktorskim studijama. Svi su oni junaci ove priče. Do tog primanja, ja sam mislio, nema šanse ništa od toga. Oni biraju strance da budu bolji od prosečnog Engleza. Treba naći vremena za odmor, naravno. Ko što vidite, nama nije hladno. Ništa što dobro pinta u pubu ne može da promeni. Veoma važna uloga u ovoj priči pripada samom gradu. Sagrađen još 1284. Peterhouse je najstariji koleđ u Kembridžu koji i dalje postoji. Inače, samo univerzitet osnovan je 1209. i priča kaže da su ga osnovale izbeglice iz Oksforda, gde je univerzitet već postojao, a koje su imale izvesnih problema sa vlastima. U Kembridžu baš i ne vole tu priču, jer Oksford ovde zovu onaj drugi grad. Doduše, uglavnom kad je reč o sportskim takmičenjima. Prvi utisak o Kembridžu je da je sport koji je ovde najzastupljeniji biciklizam. O da, imamo veoma uske ulice. Saobraćaj je sada već postao problem, mnogo je automobila. Studentima nije dozvoljeno da voze kola, na tom se pravilo insistiralo. Mislim da je to zato što su prvi studenti koji su imali automobile bili prilično opasni po okolinu. Sada je tako zato što je jednostavno nema mesta. Za jurnjavom nema potrebe. U gradu od 120.000 stanovnika svuda može da se stigne. A laganom šetnjom po centru i do prve, za nas vrlo važne stanice, Trinity College, čiji je najčuveniji diplomac Sir Isaac Newton. Eksperimentisao je u laboratoriji tik iznad ovog drveta, ne bilo kog. Reč je o izdanku one jabuke, iz čuvene priče o nastanku teorije gravitacije. Jedan je od tri kraljevska koleđa. Trinity College je osnovao kralj Henry VIII, veoma značajan kralj u britanskoj istoriji. Nalazi se na mestu koje su prethodno zauzimala dva manja koleđa, King's Hall i Michael House, ali on je želeo da osnuje nešto što bi zauvek čuvalo sećanje na njega. Henryu već neko vreme u ruci nedostaje skiptar. Kako je do toga došlo, ostaje tajna. Ima različitih verzija priče, ali u nekom trenutku u prošlosti ono što bi trebalo da drži, a to je skiptar, jedan od kraljevskih simbola, je nestalo, a pojavila se noga drvene stolice. I od tada je tamo. Ima mnogo grupa koje preuzimaju odgovornost, ali kao i sa svakom pričom, bolje je da ostane na tome, da ne idemo previše u dubinu. Po ulasku u koleđ nailazite na kapiju koja je starija od njega, a pogled puca preko najvećeg zatvorenog dvorišta koleđa u Evropi. Formalno kraljica i dalje imenuje dekana, iako u stvari izbor potvrdi sam koleđ. Srećom, pošto ga je osnovao kralj, dobro nas je finansijski obezbedio, još od 1546. godine. Najveći je koleđ po broju predavača i studenata koji žive i ručavaju zajedno. Dovoljno bogat da daje dosta međunarodnih stipendija. Srpski fenomen nastao pre 3 godine predstavljaju bivši učenici matematičke gimnazije u Beogradu, kojih za sada samo u Trinitiju ima 17. Naredne sezone stiže još 7. Student prve generacije, Dušan Perović, sada je na 3. godini inženjerstva. Kaže da su rešili da probaju da se upišu sasvim slučajno, pošto su načuli da Trinity daje stipendije za osnovne studije. Prosto kada čujete tako ta neka imena, vama tamo zvuči nešto nepoznato i strano i nešto što svi hvale i gde idu svi najbolji. I onda to se čini kao nešto što nije dostupno. Došao sam prvo bez neke velike pripreme. Ja nisam ni mislio da imam neku veliku šansu da upadnem ovde. I onda sam došao bez neke velike pripreme i tako šale radi.
Kada me on na kraju pitao, čovek koji me intervjuisao, da li imaš neko pitanje, ja sam rekao da, da, kao, hoćete li me primiti? I on se onako nasmeo i pogledao me i rekao, pa da, hoćemo, verovatno. Ja sam mislio sad, ono, verovatno, pošto sam ja bio tako blago drzak da pitam tako nešto, i onda i on isto me otkačio samo. Međutim, onda je meni u januaru stiglo da su me primili. Ja sam tek tad počeo da razmišljam koliko ja u stvari sam možda mogu i bolje da odradim, jer sada sam bio u bukvalno razmatranju za stipendiju, gde je važno koliko sam dobro uradio. Uradili su svi veoma dobro, ali bolje da o njima govore profesionalci. Upoznajte profesora dinamike na Trinity College-u, doktora Hunta. Više ga zavrti ovako. Malo sam se bojala da bacim jako. Kaže, voli stvari koje se vrte, njegove igračke. Mi u Trinity uvrednujemo matematičke sposobnosti. Ima odličnih škola u Srbiji, Estoniji, Bugarskoj, Poljskoj i šalju nam dobre studente. Cambridge ih privlači i kad jednom dođu, možete da radite sa njima na najbolji način. Vole da razmišljaju i sami otkrivaju stvari. Iako ovde dolaze najbolji od najboljih, uspeh je individualna stvar, kaže dr. Hunt. Kad imate 18 godina, ništa ne znate o svetu. Verovatno ste bili u školi zaštićene od stvarnosti i ne znate ništa o životu. Dođete na univerzitet i učite, ne samo o predmetu koji ste izabrali, već i o sebi. Neki odluče da je učenje nešto za što više nisu zainteresovani. Upoznaj ljubav svog života. Ako samo 30% naših studenata ovde dođe i zainteresuje se da ostane u nauci, to je uspeh. Za ostale, pa bilo nam je lepo. Idemo dalje. And the rest, well, that's been a good time. Nekako nam je bilo teško da nađemo te nezainteresovane. Na predavanju doktora Hunta bila je Kadi Lis iz Estonije, pobednica estonske verzije show programa Ja imam talenat. Radila sam aritmetiku, računala bez digitrona, što je bilo drugačije od ostalih koji su pevali i igrali. Na mojoj godini ima 6 Srba, studiraju matematiku i fiziku i stvarno su sjajni. Uvek imamo o čemu da pričamo i baš sam srećna što su ovde. Pronalazimo sličnosti među sobom, stvari po kojima se razlikujemo od Britanaca i verovatno zato se tako dobro družimo. Idemo u posetu profesoru na katedri za matematiku. Imre Lider predaje kombinatoriku. Zato ne čudi što je već 10 godina svetski šampion u igri reversi. Moj tipičan dan je obično depresivan. Gledam zadatak, mislim o njemu, ne mogu da ga rešim, tuga jedna. Takav odnos prema učenju očekuje i od studenata. Ocenjivanje je samo nužno zlo. Mi ovde mislimo da postoje 3 razloga zašto je neko u Cambridgeu. Najvažniji je da uživa u matematici. Drugi je učenje i razmišljanje o matematici. I treći, najmanje važan, je polaganje ispita. Studenti uvek misle da su ispiti najvažniji. Naš posao je da im kažemo da nisu u pravu. Grupe iz Srbije su počele da dolaze pre 3 godine, sa Lukom Milićevićem i njegovim drugovima. Od tada stalno stižu i to je divno jer su vrlo bistri, iz iste su škole, dolaze sa velikim predznanjem. Ne da previše marimo za to, ali oni dolaze spremni na brzo razmišljanje. To je dobra stvar koju ih je njihova škola naučila. Ako je pred tobom problem i ne možeš odmah da ga rešiš, ne odustaješ i ne gledaš rešenje. Koristiš mozak. Kad na listi za prijem vidimo nekoga iz Srbije, obično kažemo, ovo će biti dobro. Luku, koji je na 3. godini matematike, pronašli smo između konsultacija. Profesori kažu da su studenti iz Srbije ovde prilično uspešni. Evo njegovog objašnjenja. U samom startu su oni nekako nas izabrali sa namerama da budemo jednostavno bolje od proseka. Sada što se tiče toga kako ćemo i na kraju raditi, ne znam kako to da objasnim, pre svega. Ja verujem da smo samo radni, onako vredni, imamo dobre radne navike.
To potvrđuje i čovek koji studente čeka na početku celog procesa, dr. Paul Wingfield, tutor za prijem, inače profesor muzike. Mi smo najtraženiji koleđ na univerzitetu. Imamo najveći broj prijava, oko 1000 godišnje. Primamo 200 novih studenata. Imamo oko 20 prijava godišnje iz Srbije u posljednje 3 godine. I stopa uspešnosti je veoma dobra. Prve godine imali smo 18 prijava, a njih 7 je bilo pozvano. I to je prilično impresivno. Obično dajemo do 16 stipendija godišnje za ljude van Evropske unije. Postoji još jedna škola u Novom Sadu, Jovan Jovanović Zmaj, koja nam u posljednje vreme šalje puno prijava. To su dve glavne škole, matematička gimnazija i škola iz Novog Sada. Paul Wingfield podseća da je mogućnost stipendiranja osnovnih studija posebna pogodnost vezana za Trinity. Teško da bi student iz Srbije uspeo da ovde uči o svom trošku, makoliko bio dobar. U zavisnosti od predmeta, cena uz troškove života bude i do 30.000 funti godišnje, ako ne dolazite iz zemalja Evropske unije. Delom je tako zbog intenzivnog nivoa rada u Cambridgeu. Nije reč samo o predavanjima, već i o konsultacijama 1:1 ili 1:2. Studenti sami rade sa profesorima. Taj sistem je skupo održavati, to je element koji proizvodi taj veliki trošak. Dr. John Lazenby je predavač na odseku inženjerstva. Vodi nas kroz jedan od najlepših delova koleđa, Neville's Court. Pravljen je pod nadzorom Sir Thomasa Nevillea, sadrži glavnu trpezariju i Renovu biblioteku, koju je podigao Sir Christopher Wren i svako treba da je poseti. Sadrži ogroman broj knjiga, uključujući Newtonove principe, njegovu biblioteku, imamo Newtonove prepise Euklidovih elemenata, imamo i originalan rukopis Winnie Pooha. Ispiti su prilično stresni. U prvoj godini imaju 4 trosatna ispita, u drugoj 8 od sat i po. Mislim da se studenti iz Srbije prilično dobro nose sa tim jer su naviknuti na intenzivan sistem ispitivanja. Imamo verovatno više studenata iz Srbije nego i jedan koleđ ovde. Dobro se snalaze, dobro govore engleski, opušteni su, tako da uopšte uzev prilično smo zadovoljni. Treba reći da je očigledan razlog što se dosta njih prijavljuje na Trinity taj što imamo veliki broj međunarodnih stipendija, tako da Trinity lako može da bude prvi izbor. Na kraju šetnje želim da proverim da li važi jedno staro pravilo, da samo profesori smeju da gaze travu na koleđu i njihovi gosti. Idite vi prvi. Ali ako portiri vide da neko ko to ne bi smeo hoda po travi, odjuriće ga. Ali u ovom slučaju? Sa mnom ste i to je u redu. Da li bi bilo u redu i kada bi hodala sama? Pa prvo bi vas jurili. A šta se događa studentima koji to urade? Mislim da ih samo upozore, ali ako to rade često, onda će morati da plate kaznu. Nešto kasnije u šetnju me poziva i dr. Pullen, iako mi je već pomalo neprijatno, jer ovu travu održava čitav tim baštovana i to cele godine. Ovo pravilo je dakle istinita priča, ali u Trinityu nije lako odvojiti istinu od mašte. Jedan od mitova je da možete da odete peške od Cambridgea do Londona, ili Yorka, ili Oxforda, prostorom koji pripada Trinityu. To je mit. Drugi mit je da smo treći najveći zemljoposednik u Velikoj Britaniji, posle krune i crkve. Ni to nije tačno. Ali ima nekih istinitih legendi. Jedna od njih je vezana za pravilo da na koleđu nema držanja pasa. Istina je, na primjer, da je jedan od bivših dekana ipak imao psa i hteo da ga dovede u koleđ. Savet koleđa je doneo odluku da je taj pas u stvari mačka i tako pravilo nije prekršeno. Kad jedan koleđ kao Trinity ima tradiciju dugu 5 vekova, logično je da se o njemu raspredaju razni mitovi i legende. Najneverovatnija glasina do sada je ona da je ova biblioteka, iza mene biblioteka Christophera Wrena, zapravo građena od krova ka temelju, zato što do tog trenutka Isaac Newton još nije otkrio gravitaciju.
Poluistinama u Kembridžu je teško odoleti, jer tako je lako poverovati u njih. O tome nam je pričala i naš vodič, gospođa Ridout. U 18. veku bilo je u modi graditi male drvene mostove u kineskom stilu. I konstrukcija mu je vrlo zanimljiva. Original, kažu, nije imao ni trunku metala. Priča kaže da su ljudi bili toliko fascinirani da su ga rastavili da bi shvatili kako je napravljen, ali nisu mogli ponovo da ga sastave bez zavrtanja i šrafova koje vidimo danas. Onima koji rade u koleđu se priča baš ne dopada. Naravno da su znali kako da ponovo sastave most. Ali ovde su nam rekli da je most projektovao Sir Isaac Newton. Da li je to tačno? Postoji priča da je to njegovo delo i to nije tačno. Možda se zato zove matematički most. Nastao je mnogo godina posle njegove smrti i napravio ga je gospodin koji se zvao Etheridge. Eto, ljudi sve vole da pripisuju poznatima, zar ne? Sir Isaac je ovde odgovoran za razne stvari. Labudovi ispod matematičkog mosta navode me da proverim još jednu priču. Sve ih navodno poseduje kraljica, a opet navodno postoji zakon po kome na teritoriji Kraljevskog koleđa, kakav je na primer King's College, smete da pojedete labuda. Mislim da naše labudove ne poseduje kraljica lično. Neki od njih migriraju i dolaze sa nekih drugih strana. Oni su privilegovani, to su najlepše ptice. Niko ih ne dira. Niko ih ne jede. Mislim da biste morali da dobijete veoma, veoma specijalnu dozvolu da pojedete labuda. Možda neko povremeno i pojede jednog, ali to nije pravilo. Držimo se gusaka. Zbog ovakvih priča, ali i posvećenosti učenju, mnogi studenti su nam otkrili da im se ponekad čini kao da žive u mestu van stvarnosti. Postoje ovde, recimo, Fitzwilliam Music, a ovo mesto ima 100.000 stanovnika i on, recimo, sadrži Ticijanu sliku. I sada kad uđete tamo, tamo nema ni obezbeđenja nego posebno. I prosto je neverovatno da jedno, mislim, jedan tako mali gradić ima takve stvari, bukvalno mi neka delo kao veštačko mesto, ali nevezano za to ja uđem. Slično razmišlja i Peter, učenik poslednje generacije koja je ovde došla. Sada je na prvoj godini informatike. Jako brzo, znači recimo možda nedelju dve dana već smo se osjećali kao smo tu bili onako 3 godine ili tako nešto. Znači brzo je, vreme je jako brzo proticalo, a u ovom drugom tromesiću još brže prolazi. Svi studenti, profesori, svi su onako okrenuti ka znanju i generalno nikad neće nešto da loše misle o čoveku zato što je iz nekog drugog kraja ili slično, ceni se samo, znači, inteligencija i znanje. Tako. Nije valjda da je samo učenje, a nema zabave. Pa naravno da nije. Moto u suštini Cambridge-a koji su nam dali na brošuri kada smo dolazili vamo je work hard and play hard. A šta rade kad ništa ne rade? Vrlo često kada su neki, recimo kada je Liga šampiona ili neki drugi fudbal, potom kada igra naša reprezentacija, vrlo često se mi Srbi organizujemo među sobom i tako provedemo celo popodne zajedno. Dosta često ostajemo na ručkovima duže da bi popričali jedni s drugima. Čak i kad imamo nešto da radimo, žrtvujemo malo vremena pa provedemo tako sa društvom. Nikola i Aleksandar su nas doveli na za njih veoma važno mesto. Znači, ovo je laboratorija za informatiku gde Nikola sluša svoje kurse koje je odabrao. A sa ove strane je Cavendish laboratorija gde se vrši istraživanje iz fizike. Moje lično mišljenje je da nastava na način na koji se radi ovde je veoma dobra ako planirate da budete akademik jednog dana. Veoma stimuliše otvoreno razmišljenje i ne forsiraju ispite tokom godine, već samo na kraju, što znači da ranije imate vremena da malo dublje razmislite o tim temama i da pročitate više o nečemu što vas stvarno zanima. Ovde, možete misliti, studenti retko obnavljaju godinu. Naime, to se dešava samo onda kada, obično iz opravdanih razloga, nisu bili u stanju da prate predavanja. Inače, desi se i to da profesori primete da student se ne snalazi najbolje u osnovnom predmetu koji je upisao, pa ga zato prebaci na drugi i obično su ti transferi izuzetno uspešni. U suštini ovde ne možete biti ako ste loš student. Možete samo da promenite školu. Cambridge je poznat po tome što su se na ovom mestu okupljali članovi Pink Floyda i po specifičnoj turističkoj atrakciji. Zove se Punting i podseća na britansku verziju gondole.
Tokom zime vidimo pantove na reci čak i kada sneg pada. Ako ste došli iz daleka i ovo vam je jedina prilika da idete na panting, ja vam ga preporučujem. To je ono što mi radimo. Idemo onda u društvu jednog od srpskih studenata u Kembridžu. Bana je na master studijama održivog razvoja na Jesus College-u. Ups. Si vozio ovim? Nisam, ovo mi je prvi put. Stvarno? Ja sam Došli smo u Kembridž da te povedemo na panting. Krštenje. Ja sam čekao lepše vreme. Čar pantinga je zapravo u onome ko vas vozi. Ne peva, ali priča priče, iako nisu uvek sasvim tačne. Vidite kugle na mostu? Jednoj fali osmina. Navodno, čoveku koji ga je napravio, Robertu Grumblu, nisu platili ceo posao. Zakinuli su ga za 6,5 penija. Kažu da se vratio i uništio most u vrednosti od 6,5 penija. Verovatno nije istina, već legenda. Ti si u stvari ovde godinu dana, koliko znam, ali si pre toga bio u Americi. I kad sad porediš, recimo, studije u inostranstvu, kakvi su ti utisci? Šta ti se da više dopada, šta manje? Na osnovnim studijama i ovde u Americi je neko intenzivniji rad. Ali mislim da je ovde ono što je drugačije kod Cambridgea, generalno je otprilike ekipa koja te okružuje, ljudi koji su ovde, koji su stvarno jedni od najboljih studenata na svetu. Nekad se čini se da je ljude strah da možda se uplaše ime na Cambridge da apliciraju, ali ukoliko imaju dobar prosek i za sebe neko možda i radno iskustvo, ako žele da dođu na postdiplomske studije, trebalo bi da apliciraju, da bar probaju, a imaće i šansu za stipendiju preko raznih fondacija, što Cambridge-ovih, što u Srbiji. Da li možda možeš da proceniš ili znaš koliko Srba recimo ima ovde na Univerzitetu Cambridge? Ja mislim da ima oko 50-ak studenata iz Srbije, što je čini mi se veliki broj u odnosu na to koliko ima ljudi iz da kažem, drugih zemalja iz regiona Zapadnog Balkana. Upoznao sam dosta studenta na doktorskim studijama i mislim da ako imate vremena da ih upoznate, vidjet ćete koliko su to sjajni ljudi. Narednog dana u Selwyn College-u, jednako bajkovitom kao što su i ostali, upoznajem neke Banetove kolege sa različitih koleđa u Cambridge-u. Dok studenti u Trinity-u vode pravi studentski život, ovi ljudi mogu da uporede studije u Cambridge-u sa onima u Srbiji. Evo, ja dolazim iz Republike Srpske i kažem uvijek da sam spreman da pomognem našim univerzitetima u Republici Srpskoj, prije svega što se tiče prirodnih nauka i fizike, da unaprijede svoj rad, da vidimo šta je to novo, šta može da se uradi, kako da našim studentima predstavimo nešto drugačije, nešto što oni ne uče, da to ne budu više, kako naši studenti znaju da kažu, ruske knjige, nego da malo počnemo i da gledamo šta se sve radi, šta je novo. Student ima mnogo više slobode da se fokusira na razne teme, takođe da očekuje se da čita široku literaturu, prisustvuje raznim grupama, diskutuje sa kolegama, diskutuje sa mentorom. Ono što možda nedostaje u Srbiji jeste veća finansijska pomoć doktorantima, finansijska podrška, i zbog toga doktoranti često su prinuđeni da rade, i na kraju se ispostavi da je doktorat hobi, odnosno ono što radimo u slobodno vreme. Što sam duže ovde, to sam više zadovoljen. U stvari, mislim da mogu sve više da profitiram od boravka ovde. Mislim, treba vremena da se zaista čovjek navikne na neverovatan broj mogućnosti koje ovde postoje. Evo, sad mi je krivo što uskoro završavam, volio bih da ostanem duže zapravo, jer ovde, mislim, zaista je veoma podsticajna atmosfera za rad. Jednog dana kad izađemo odavde, to je opet neki stvarni svet i onda su to opet neke razne prepreke. E sad, to možda može da bude problem. Koliko vi, kad odete opet u neke regione iz koga dolazite, koliko ljudi mogu da vas prepoznaju kao neko ko donosi neku promenu i neko znanje. O mogućnostima za studente iz Srbije razgovarali smo sa profesorom Nebojšom Radićem, koji vodi jezički centar Univerziteta Cambridge. U centru postoje materijali na 169 jezika, naravno i na srpskom.
Profesor Radić nije potpuno siguran u broj srpskih studenata na Kembridžu, ali tvrdi da bi moglo da ih bude više uz razne stipendije koje su dostupne što u Srbiji, što na samom univerzitetu. I zato želi da opovrgne neke predrasude. Kod nas dosta ljudi misli da je, na primjer, Kembridž ili Oxford ili Harvard, da su to mesta za bogatu decu. Da demistifikujemo to odmah. Kembridž, ako je uspešan, uspešan je zbog toga što ima dobre studente. Uopšte nije čak bitno da li ti studenti dolaze iz Kine, Srbije ili iz Manchestera, bitan im je samo kvalitet. Mi već sada ovde od 18.500 studenata, 1/3 su postdiplomci, koji su uglavnom svi doktoranti, znači oni su uključeni u naučno-istraživački rad i već tu je preko 50% su stranci. Tokom boravka u Kembridžu nametnuo se zaključak da su studenti iz Srbije ravnopravni sa drugima po znanju i talentu. Grupu iz Trinitya tek čekaju godine rada, ali neki postdiplomci svoju budućnost vide u Srbiji. A ako se ne vrate istog trenutka kad završe studije, ne treba misliti da su otišli zauvek. Ja razmišljam realno šta je u stvari mogu da ponudim Srbiji. Ako nisam razvijen kao profesionalac ili kao, možda da kažemo, i neka profesionalna ličnost, da li ja zaista mogu da doprinesem nešto Srbiji, neku vrednost, ili možda da iz daleka mogu malo da pomognem, a ako zaista izgradim nešto u svojoj karijeri, pa možda se vratim za neki 10 godina, gde ću ja moći da primenim svoje iskustvo. Na kraju putovanja opuštanje u britanskom stilu. Dok smo bili u Kembridžu, u toku su bile takozvane februarske trke, gde veslači svih koleđa iz petnih žila veslaju uz jak vetar i u ostalom sve ono što krasi englesko vreme. Čamci se poređaju jedan iza drugog, jer je reka preuska za drugačiju postavu. Svaka ekipa pokušava stigne onu sledeću. U slučaju da se to desi, onda one izlaze iz trke i menjaju svoju poziciju sutradan. I tako se trka nastavlja tokom 4 dana. Inače, veslanje je ovde neka vrsta inicijacije. Gotovo da nema Srbina koji nije zaveslao. Otišao sam tako 3 puta na veslanje i sva 3 puta se pogodilo da je padala kiša i da je bilo prilično hladno, tako da sam ja odlučio se za ove neke sportove poput košarke koje je malo više unutra. Kopnene. Na boljim temperaturama. Ognjene, ti si veslao? Jesam, ja sam veslao. Krenuo sam kao i svi da probam jer je to jedinstvena prilika i ja sam i nastavio duže vreme. Veslao sam celu prvu godinu i prošli term. I sad sam prestao tokom ove godine. Pa ja mislim da dosta ljudi proba veslanje. Prosto veslanje je ovde jedna tradicija. Evo, baš sam skoro čitao neku knjigu o Mihajlu Pupinu i vidim da i on takođe, kad je bio na Kembridžu, on je još u to vreme veslao, tako da, šta da vam kažem, to je tradicija stara nekih 500, 600 i više godina na Trinity i sve. U glavnim trkama na Temzi Kembridž vodi po pobedama, bar za sada. A kada pričamo o tradiciji, kako drugačije završiti priču o Kembridžu do na mestu gde studenti dobijaju diplome. U zgradi koje se zove Senate House. Diplomci su obučeni u crno-bele odore, ogrnuti plaštovima. Zato gospođa Readout ovde završava svoje ture. Predstave ih zvaničniku koji će im uručiti diplome. Kratko je i formalno, ali je to istorija. Zato završavamo ovde. Ovo je uspešan deo studentskog života. Uspeli su da završe posle 3 ili 4 godine napornog rada. Bilo je teško, iako se i zabavljaju. Onda šetaju, sede na travi sa prijateljima i porodicom, tu je i šampanjac, uživaju u trenutku. A kad steknu jednu diplomu, onda obično krenu da osvoje sledeću. To je ono što najbolje univerzitete sveta čini onim što jesu. Oni koji dolaze iz Srbije poručuju da je najvažnije ne plašiti se uspeha, koji uz dovoljno truda nije tako nedostižan. Gledali ste Oko magazin. Ostanite uz RTS i verujte našim očima.